Nažalost, evo, tri godine za redom zaista je u zimskim mesecima vrlo problematično organizovati rad, s obzirom da grejanja zaista nema. Prošle godine, da kažem, ni jedan dan, evo, već je krenula grejna sezona, grejanja nema. Mi smo, eto, u takvim uslovima, da kažem, već navikli da radimo, ali to ni malo nije humano. Pokušali smo tokom leta da rešimo taj problem, tražili rešenje i preko toplane i preko skupštine grada. Neka obećanja postoje da je moglo da se eventualno postave neki dodatni radijatori, ali još uvek je sve to, da kažem, neko mrtvo slovo i mislim da nećemo uspeti da rešimo ni ove grejne sezone ukoliko sam objekat i sama zgrada generalno ne napravi se neko bolje rešenje. Čujem da je problem i sala, bioskopska sala i pozorišna koje takođe nemaju grejanje, a s obzirom da smo mi u toj vezi, znači generalno treba u čitavom objektu rešiti taj problem, pa i samim tim galerija, ali galerija je još u najgoroj situaciji s obzirom da mi sedimo ovde bukvalno celog dana, galerija je otvorena od 8 ujutru do 21 sat naveče, dakle sedimo u hladnim prostorijama bukvalno celog dana. I nemam naznake i nemam nikakve obećanja da će se to rešiti. Opet je to problem i sa depom, o kome već sijaset zahteva je otišlo prema skupštini grada. Nikakvo rešenje, još uvek niti obećanje da će biti čak i privremeno rešenje. Upravo sinoć smo dopremili radove, odnosno tri izložbe koje je bilo zaista teško, nemamo smešta i nemamo gde da ih smestimo do realizacije izložbe. I ne samo odlaganje ovih povremenih izložbi, nego i odlaganje fonda. Ne čuvaju se ispravno i na pravi muzološki način, što je kažnjivo, apsolutno. I ja na to upozoravam ih pre svega kao stručno lice. Smatram da fond mora biti zaštićen na pravilan način, da mu se obezbedi i svetlost i vlažnost i prostor i zna se tačno kako se čuvaju umetnička dela u depou. Ja kao pojedinac i uopšte galerija kao takva ne može to sama da reši. Potrebna je pomoć gradske uprave, apsolutno, i mislim da su oni jedini ti koji mogu da nam reše problem.